I čao ljudi, dobrodošli u ovaj novi video, stisnite subscribe ili ću da vam jebem kjera. Slo u tebi ne spava, luža si moja navika, glava puna nemira, ja bio sam ti prediga, do cilja sredstva ne biraš. Ćao ljudi, dobrodošli u ovaj video, podržite ga lajkom, subscribe-om ako volite Fok Miša. Ili dolara, sve jedno. Ljudi, pozdrav, čao, kako ste? Radimo item shop preview, uživajte ostatku videa. Wow, i već smo tu, brate. Evo, ostatak videa. Se gubiš, brate, ne znam. Ne znam šta mi je. Evo ovako, ljudi, kao što vidite, item shop ispred vas. Koristite sa kod $GG u item shopu za free account. Svake nedelje, braćo, dajemo akaunte ljudima koji potroše, kupe nešto te nedelje sa dolarim sa kodom. Item shop preview kaže ovako. Ovaj pack i dalje tu. Stickers pickex. Čuje se okej, okay. Samo malo da ja tu, boostao sam zvuk, valjda čujete ove zvukove. Pa valjda čujete zvukove. PKX 800 e-boxa nije skup, može. Jawbreaker, malo bi me, vidi kakva je, kakva je, ima ove, sve ima što treba di. Okej, okay. Baš je fina i nežna s tom rozom bojom, s obzirom da neki vojnik, lol, gledaj njega. Ovaj lik, ovaj fazon su uzeli iz jedne horror igrice koje redko koji znaju. Bukvalno, ti iz filma su hodali na neke noževe. Pa dobro, nisam nigde radio. Ja sam učio školu, vidi kako dupe ima, brate, kakav je ovo muškarst, evo, brate, aj beši. Pikex njegov. Čuje se kao metal. Okej. Okay. Njegov glider mi se čak i najviše sviđa. Ali otrcan, fuj. Ajde, još tamo vjeri zbuljene. Gadno, neću, fuj. Ruža na maks. Noši. Ako se će neki kinez radi ovaj skin. Manic skin, braću moja, napišite svi dole ispod u komentar koji skin vam se najviše sviđa. Jer meni, reći vam šta mi se sviđa tamo kasnije. Da, ovo je fazon, ono, idemo 90. fazon nešto, vidiš, sunce, ono, kao dolar. Nađite na YouTube-u ko je dolar, u stvari. Pronađite ga, isto ima fazon ovakav. Ovo mi se sviđa, čak ja razmišljam ovako da furam. Slično kao vanimi što fura, to je ovaj fazon, vidiš. Dobar je ovaj skin Wolfie, više stylova, Bay Bling je okej. Okay. Ne znam koliko vi vidite sad, brate, ovaj review kad sam ja tu, brate, da trebate da vidite nešto. Ima više stylova, nešto ono... Okej, okay, pa ne znam, brate, ima dobro dupe. Kad ne možeš ništa drugo, onda vate se za bolju. Payback je dobar skin uvek bio i ostao. Njegov back bling nije loš, sviđa mi se, brut navigator, dobar, ovog shita sam gifto i dobio sam gift. Da, znači ovaj skin imate lamice, imate zečice i ostalo, vidite, lama, lav, zec, dva zeca i jedan tigar, lav, šta god je. Windows web, ok, ovo mi se sviđa, lep wrap, sviđa mi se. Electro swing emote. Ok, idemo dalje. Dream Fit, wow, moj jedan od najomiljenijih. Tu je i Leo, brać, dođi da. I čao ljudi, dobrodošli u ovaj novi video, stisnite subscribe ili ću da vam jebem kjera. Ne, seri da si stisnu space ugaću snimanje, nisi. Mali Leo ide u video. Ha, jebat će vam kjera. Dobar emote, šta je ovo, 200 e-boxa. Dobro, nije loše, ovo sa ostalo smo vidjeli što je ovde, ali ajde da pokažemo. Spellbound staff, odličan. Čuje se kao magija. Ovaj skin je prebrutalan meni, sviđa mi se njegovi rogovi, kao da je zalizao kosu nazad fazom. Nije loše. Vrate, pikeksi, zubi mu se mrdaju. Dobre, sviđa mi se kako izgleda. I ovaj je dobro isto.
Čuješ. A sad, napišite u komentar šta je vama najomiljenije. Meni, jedan skin najbolji što mi u shopu, što mi se najviše sviđa, mora biti... Ne znam, brate. Da li da bude Manic Payback ili da bude ovaj ovam. Hajde ih pogledam. Ništa posebno. Full. Ništa posebno, dobar, brate, dobar. Najviše me privlači, ne znam zašto, ali ova riba, brate, vamo. Ne znam zašto, brate, ne znam stvarno zašto. Neka bude ona, neka bude Sagan skin od Pikexa, čak mi se sviđa ovo, ne znam zašto, baš je full. To, wrap će biti ovaj, definitivno. Dream Fit emote mi je najomiljeniji tu i da kažemo za Pikex neki, bit će da je ovaj, brate. Ovaj ovde, s obzirom da mi se mnogo sviđa ovaj skin. Tako da i ovaj skin je jako dobro za mene. To je to. Jebi ga, to je to ljudi, završavamo ovaj item shop preview, kakav takav je. Nadam se da vam se sviđa, ostavite u komentar šta se vama sviđa. Uživajte u nastavku dana, nadam se da ćete se lepo provesti. Pozdravite Fokmiša, da sad ga svi poljubite. I vidimo se na live-u koji počinje vrlo uskoro. Ćao ljudi, ljubi vas to, dolar. Ćao.